leta radi se na uređenju, to su one osnovne aktivnosti oko održavanja svih objekata u gradu. Renoviraju se i saniraju određeni delovi svih vrtića. Da li ima nekih novih detalja po pitanju, recimo, trebalo je da se reguliši, da se sredi problem oko grejanja u Prvomajskom cvetu? Ima li, ajmo prvo da pomenemo te aktivnosti trenutno na održavanju, a potom i da se nadovežemo na tu priču, ima li nekih novina? Pa dobro, mi radimo trenutno ono što smo imali u planu od tih aktivnosti, ceo grad se već radi, zamenili smo kompletnu stolariju, građevinsku stolariju u vrtiću Lane, Zmaj, Neven, kao što možete da vidite, već su pri kraju ti radovi, okrečeni su vrtići Lane i Promijski cvet, planiramo okrečenje ostalih objekata, postavljaju se podne obloge, to je laminati i sportski, bezbedonosni podovi, to su protivklizajući podovi u vrtićima Lane i Neven. Kompletna sanacija električne mreže u vrtiću Promovinski cvet. Mi smo taj problem locirali još prošle godine kad smo tražili alternativne rešenja za nedostatak grejanja, pa smo videli da mi je električna mreža u katastrofalnom stanju, krajnje nebezbedna. Bez obzira što nam to, Bogu hvala, neće biti potrebno kao alternativa dodatno grejanje preko grejnih tela koja se napaju strujom, ali smo ipak pod prioritet stavili sanaciju te električne mreže i to smo upravo i završili, tako da po tom pitanju sad mnogo bezbednije. S druge strane, postavili smo klima uređaje u centralnoj kuhinji vrtića Lane, koji su bili neophodni zbog kvaliteta pripremanja hrane, zbog svih tih HACCP standarda koji nam se nameću i koji su tako bitni. Dodao bi još da su završeni radovi na sanaciji mokrog čvora u vrtiću Crvenkapa, jedno kupatilo i još par segmenata u tom vrtiću koji su bili u lošem stanju, smo sanirali na vreme. I ono što je najvažnije, onako krucijalno pitanje verovatno i problem krucijalni za našu ustanovu, to je trajno rešenje problema grejanja u vrtiću Prvomajski cvet. Konačno smo i bilo otvaranje ponuda. Imali smo sreće da je samo jedan ponudjač, što nam i tako ubrzava proces. Tako da će gradovi krenuti možda i pre 20. augusta, kad je bio nekako neki zacrtani rok. I nadamo se da ćemo do početka grejne sezone već imati probno grejanje i da će sve biti kako treba. Malte ne, idemo u skladu sa našim planom i sa terminima koje smo onako mi sami na neki način predvideli. A moguće da se desi da je i pre tog roka se završe ti glavni radovi i da se reši glavni problem naše ustanove, što bi podrazumevalo da će vrtić Promovinski cvet, uz već pomenutu sanaciju električne mreže, uz već pomenuta sređivanja i dvorišta i samog objekta, imati jedno stabilno grejanje i moći će da primi nove mališane bez bojazni roditelja, će imati problema kao prošle godine. Ajmo da se nadovežemo i na tu priču. Koliko je sredstava planirano da se utroši, ko finansira, odakle će se obezbediti ta sredstva i kada je u pitanju renoviranje tokom leta sada i kada je u pitanju sređivanje grejanja u Promajskom cvetu? To su sve sredstva iz budžeta. Znači, sopstveni prihodi i sredstva koje dobijamo od osnivača lokalne samouprave za sad, da smo aplicirali kod Japanske ambasade i Češke ambasade, pokušavamo da izdejstvujemo neka sredstva i od njih. U procesu smo, prošle godine smo bili na domak dobijanja neke donacije, sad smo nastavili taj proces i sve uzbiljnije ulazimo u tu priču i nadamo se da ćemo možda već oko nove godine dobiti donaciju od Japanaca u vrednosti od 60.000 eura, koji bi se namenski koristili za sanaciju i sređivanje vrtića Promovinski cvet. A s druge strane, apliciramo i kod Češke ambasade, gde je u pitanju donacija u vrednosti od 2 miliona dinara, koju bismo uložili u neki drugi objekat takođe što tiče sanacije. I vrlo smo ozbiljni da na taj način, kroz te donacije, malo uštedimo budžet lokalne samouprave, jer smo i ovako dobili sve što smo potražili što se tiče sredstava za investiranje. I da s druge strane, mi uđemo u krug onih javnih ustanova koje su s pomoć nekih donacija uradili nešto korisno za sređivanje i za poboljšanje uslova za rad. I na samom kraju, ako izuzmemo sve one redovne aktivnosti koje se rade tokom leta mimo nastave, odnosno mimo tog rada sa decom, hoćete li spremno dočekati novu predškolsku godinu sa mališanima? Mi se nadamo, nama je to obaveza i
svakako da je to nešto što se podrazumeva, da moramo maksimalno spremno da čekamo novu predškolsku godinu i da moramo što boljim uslovima, boljim nego prethodnih godina, da izađemo pred djecu i pred roditeljima.